I dobro jutro ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Marija Karma, danas s vama delim jedan super dan. Pogledajte kako je počeo taj dan. Obukla sam šorc na opački zato što sam žurila da požurim kod bebe. Ajme. Gde si bebco? Srcko? Pa ko ti to pravi društvo? Levi? Bebcu? Jaj, srcko mali. Evo, ajde, preskočim te odmah, sine. Vrš si dobar, sine. Ua! Ua! Je li moguće da si se ti ovoliko izgrebao? Znači, za par minuta čoveče vidi šta je ovo, sine. Budi dobar, samo da se okrenem i da ti nađem garderobicu za danas. Čoveče, gdje si ti otišao? Ne, ne da jedeš to od lažnih maramica. Jaj bre, pa da li si ti realan, sine? Raskubusao si se ceo. Ajmo, oblačenje. Još jednom hvala svima za preslatku garderobicu koju ste nam slali, zato što nam ulepšavate svaki dan. Ne znam šta da kažem, osim da ste najveći carevi na svetu i hvala što postoje tako divni ljudi, ali stvarno oduševljena sam. Vidi kako si lep, pogledaj kako možemo sad da te skockamo od celog, da budeš u jednoj boji. Lemi? Uaa! Eto ga, pa sam ti navukla ovo kao da si neki šaban. Tako ću ovo ne spustiti, da budeš šmeksi. Gotov si, sine? Kam lekce! Ajde, izvolite! Kakva milina, jaoj, kako je lepo to mleko. Ovo je srcko, mali. Šta pevaš to? Završili smo sa hranom, idemo sad ja da se sredim. Mislila sam da kada stavim malo šminke da ću izgledati normalnije u videu, ali se to ne dešava. Tako da ništa, danas ćete me gledati ovako divnom raspadom. Idemo pravac po slike koje smo odneli da se urade pre dve nedelje i pričala sam u storiju o naše divno iskustvo vezano za to. Čovjek nam je jučer rekao, pa šta vam fali da se prošetate iako nisu gotove, iako sam ja rekao da će biti gotove. Vidite kako je lepo vreme. I znači, ono, tako da idemo danas, a danas kišurina divno. Pogledajte samo vreme napolju, znači stvarno kišurina, celu noć pada, haos. Gde je taj pas? Gde je taj dobri pas? Dobro jutro, cveto. I ne znam zašto se samo meni dešavaju ovako divne stvari. Dok sam bebca ovde namestila... Jesi ti realan da jedeš pirinač, ono, pirinač i blitvu, brate? Ja i dalje ne mogu da verujem šta se ovde dešava. Dođi, mačko. Mačko, imaš granule da jedeš, a ne pilavi. Ajde da bacimo ovo i da stavimo novo. I ajmo iz početka. Lemiša, ajde skloni tu svoju guzicu da mogu da jedem sad ja. Ajde, jeo si, pojel si mi pola doručka, sad je vreme da se ja najedim. Ajde, ćao. Kako ide, bebcu? Beži. Šta te tamo? Ajde. Ručak od pre dva dana, divanje doručak. Kad imaš bebu, znači jedeš pomio ono, od pre 4 dana jedeš. Mislim dobro, jedino ako se nije navatao prst mahovine preko njega. Da smrti ceo frižider od te hrane, sve ostalo je savršeno. Šta pevaš ti? Wow! Hajde pevaj. Nećeš sad. Nećeš sad, pevaš na dupe. Prdi, ajde. I posle doručka kuvam sebi divan čajić. Lemi, ti stvarno hoćeš batine danas. Znači, da li je zaslužio batine ili ne? Ajde, kažete mi. Pošto očigledno nema mog omiljenog čaja hibiskusa, napravit ćemo danas zeleni čaj. Ako nekome nedostaje dranja, evo malo od nas.
Divno. Čovječe, da li se završila ta serenada, bre? Da, dok li ćeš, bre, da se dereš? I došla sam sebi da sipam med u čaj, gledajte ovo. Beži odatle! Beži odatle! Kad je beba zaspao, ugrbiću priliku da napravim plan za danas i da se brzinski spremim da odemo po te slike. E, živote. Šta neće sve danas da me snađe, znači ovo je haos. Šta me ovdje, opet nešto uvijem. Beži, Lemiša, ajde ti više, skini mi se. Inače, sebi skuvam čaj od hibiskusa sa malo limuna i malo meda, ali danas, pošto nemam hibiskusa, napravila sam zeleni čaj. I ljudi, ovo je fantastično. Cantuccini ili kako se već čita, almonds. To su neki keksići sa bademom iz Lidla i fantastični su, kao naši oni, kako se zovu, i čajni kolutići. Tvrdo je ko kamen i kad ubacite ovako malo u čajić, omekšaju i baš budu dobri. Top. Ovo probajte ako volite čaj, baš će vam se svidjeti, znači stvarno kida. Baš dobro. Ajde, napišemo plan. Možda nije trebalo celu ruku da umočimo čaj. Top. Danas je 2. novembar. Ustali smo u 7:30 otprilike. Onda bi skroz ok bilo i da ispod toga napišem haos do koliko je sad sati. Pomijem koliko je sati. Sve u svemu, današnje obaveze su sljedeće. Prošetati cvetu, depilacija, ručak za nas, ručak za bebu, oprati 2 mašine. Kad kažem oprati, to znači oprati, raširiti, pokupiti ovo što je osušeno i tako 2 puta. Srediti celu kuću i to sve uraditi do 15h. Da mi je tu neka sestra ili mama neko da mi pomogne, vjerojatno bih i stigla sve ovo do 3, ali ovako bit ćemo pozitivni i nadamo se da ćemo uraditi barem polovinu. A sada odoh da se obučem, da skinem ovaj naopaki šorc, da obučem nešto što nadam se neću obući naopako i da odemo po te slike. Znači, ljudi, znate kako je grozno vreme? Sad ću da vam pokažem. Ali zato miriše božanstveno, tako da, eto, malo motivacije. Ajmo se spremiti. Mnogo volim da ovako ulepšam svoj dnevni plan, zato što me to nekako motiviše da brže završim sve obaveze. Mislim, realno, nećemo ubrzati, ali samo mi tako lepše da gledam. Ovu haljinu sam nosila posljednji put kada sam bila 9. mjesec i samo što se nisam porodila i bukvalno mi nije jasno kako sam je ušla u ovo. Znači, ovo se rasteže, ali brate, koliko se rasteže ovo. Ajmo, idemo. Si spremna sve to? Idemo. Torba je spakovana. A da, zaboravih. Ostala i beba da spakuje. Žao mi sad ovako kad zaspi. Grota mi je da ga probudim zato što se jedva uspava sa ćebetom preko glave. Ali morat ćemo sad nekako da ga ne probudimo od ureda. Možda ova nova kapa nije bila prava ideja, ali morat ću ovo da mu podižem. Super si ljepoto. Idemo, sine! Samo izvuči se iz ovoga, je haos. Klasika sa stvarima koje ne sašijem sama, pogledajte kako mi stoji.
zbog čega izgledam kao virša neka, ono, upakovano u žuti. Sve to, doći, brzo, brzo. Ja, stvarno bi bila fora da se trudim da izgleda ovako smešno, ali stvarno je tako smešno. Apsolutno ne radim ništa da vas više naspijem nego što stvarno jeste. E, preuzeli smo slike, super su ispale. I morala sam ovdje da ih uglavim zato što one... Dole bi se vjerovatno slomila, tako da sam ih stavila ovdje sa strane jer je sve u staklu. Si dobar, bebcu. Malo smo te tu zgurali, ali šta da radi? Pa da, baš si dobar. I idemo pravac kući da završimo sve ostalo. E, jedina stvar u Borči koja je stvarno katastrofa jesu ove vodurine svuda po ulici. Znači kad padne kiša, to je pakao. Ali bukvalno. I klasika za iPhone. Koga koristi zna koliko znači eksterna baterija. Da ne kažem, telefon je neupotrebljiv bez nje. Tako da sva sreća da imamo. Ovo smo uzeli u Lidlu nešto za 1500 dinara. Baš je bilo džabe i stvarno je super. Ali savjetujem da uzmete bilo koje, zato što stvarno baterija na iPhone-ima je užasna, znači jeziva. Bez baterije ni u WC ne ide. Definitivno sam znala da će se ovo desiti pre ili kasnije. Čekaj, čekaj sine, eka. Ja možeš sada gledaš? Bravo. Vidiš kako ti mama luda stavlja ti veliku kapu na glavu, čoveče. I stigli smo. Opa. I idemo. A ko će vrati da nam zatvori, ne vam ti pojma. Znači ljudi, nemam predstavu kako sam sve uspjela da donesem. I bebca, i staklene slike, i sve živo. Odoh da sedem par minuta, pa nastavljamo dalje. I idemo. Prvu obavezu smo završili. Pokupili smo slike. Završili smo i drugu, prošetati cvetu. Ostane nam depilacija, ručak, mašine, srediti celu kuću. Ok, ajde idemo sada da stavimo jednu mašinu da se pere, pa prelazimo na dalje. E, super stvar kod ove mašine jeste ova opcija ovdje što može da se ubrza pranje, tako da bele stvari se operu na 60 stepeni za sat i 13 minuta. Znači vrh, ovo je baš top. Ej, srcko! Evo ga mlekce. Opa! Čekaj, otvorio se. Evo, stiže malo da sredim kuću. Samo da prebrišem ovaj poklopac od kutije sa igračkama. Evo, mnogo dobra fora, stvarno, uzeli smo u plastičarskoj radnji ovu kutiju i tu stoje sve igračke koje smo dobili. Tako da, baš je super, jer kad god sređujemo nešto, samo natrpamo unutra sve i milina. Znači, baš je top. Ovo treba isto da rasporedim, ali ne mogu sad, nego ću samo ovo. Ali sredit ću i ovo kada budem sređivala ceo ovaj deo. Ovdje na terasi ima i brdo ovih plažnih maramica i svega, i uložaka, i znači, ne znam, to smo samo kupovali, dobijali i trpali ovdje. Tako, sad je već malo bolje. I ljudi, ramovi su odlični. Sad ću ovo da otpakujem pa da vam pokažem da vidite kako ovo ispalo. Više o ovim slikama pričam u videu gdje smo oslikavali bebina stopala, tako da sve detalje oko ovoga možete tamo naći. Video je prezabavan, znači baš je dobar. Tako da sigurno sam da će vam se svidjeti. Ova slika mi je posebno draga zato što ovdje ima neka štroka koja će mogla da se skine. Tako da je baš onako unikatna slika, a ova druga je isto unikatna, samo što se ne vidi čega su ovo otisci, ali baš je gotivna. E, komšinica nam je upravo donela ove koskice, stalno donosi cveti, ali i mačke to gotive, tako da sad ćemo da im sipamo to na jedu. Kožure neke, nemam pojma, stalno im donosi nešto novo. Izvolite, žderite, grozotu, kljak. Lemiša, dođi da ne ideš, pirinač sa blitvu. To je tvoja hrana, ne pirinač. Jedi. I šta je, srcko? Si mi dobar? Štucaš? Ajde da obrišemo sto. Pošto je ono... Joj! Mačko, jesi ti poremećena? Uvijek me uplašiš tako. Čoveče, kako bre tako skačeš kako neki bre ludak? Joj! Brišemo stočić. Šta je?
I šta je, Srcko? Ovo crno znači nikada bude čisto, bukvalno svaki dan obrišem i ne vredi. Znači, prašinčina se nakupi, katastrofa. Da. Gde si pobegao, bebcu? Moram da te vratim tamo da ne bi ispao. Okreći se. Hajde. Okreći se. A. Bravo. Uuu, kako si dobar. Jesi ti to usrao? Joj, koliko smrdiš. Smrdiš, sine, pa ti si se usrao samo tako. Sad će mama da te okupa. Ajde. Ajmo da kupamo usranu bebu. Ideš tu? Čekaj, nema da mi se okreći. Ne, sine. Ne. Ajde, okreni glavu. Bebcu. Okreni glavu da te presvučem, ajde. Gotov si, bebcu. E, najsmješnije od svega što moram da mu ove čarape navučem preko trenerke, zato što se toliko izuva da je to strašno. Stalno su mu hladne noge. I jedno 4 para čarapa dnevno promenio. Tako da, ovo je jedino rešenje. I tako isplaniraš jedno, onda uradiš drugo, treće, onda zaboraviš na ono prvo, onda uradiš 16. stvar i ne znaš više ni koji je dan, ni koja je godina, ni šta si ih planirao da uradiš, ni šta nisi. Oba! Tako da s bebom, to ti je život. Guvance moram da oribam što pre, zato što ne može da se boravi u spavaći sobi. Ako ste svi kad gadili nečega, kada dobijete bebu, znači, ono, više vam ništa nije problem. Bežite mačke, zgazit ću vas. I zato što jednom kažem, komoda i daska za povijanje su vrh. Svaka čast previjala nam iza sraka, olakšali ste nam život, bukvalno. Znači, ono, nemam reći. Odoh sada ovo da izribam lepo i sunđerom. Gde ćeš? Gotova je jedna mašina. Ajmo. Druga mašina. Isto ćemo ubrzamo. O, konačno. Opet ja stupu sve sreće, nije sad baš preko face. Ajmo da vidimo po spisku šta smo još završili. Oprati dve mašine, druga se pere. I raširiti jednu, znači ovo je skroz završeno. Srediti celu kuću, pa sredili smo delimično. Ajde kad sredimo celu stavit ćemo ovdje po dve štiklice. Ostaje nam depilacija, ručak za nas i ručak za bebu. Idemo sada da spremimo neki ručkić za nas, ručak za bebu. A depilacija će vjerojatno ostati za neki naredni dan, zato što definitivno neću sve stići do 3. I ljudi moji, cijelo jutro me muči pitanje šta spremiti za ručak, obzirom na to da nam je rerna crkla, odnosno grejač ili šta god je crklo svakako ne radi. Tako da hleb ne mogu da ispečem, a smučilo mi se više da kupujem gotov hleb. I zato ćemo jesti makarone. E sad, pošto u frižideru imam oljušten krompir koji je Kiza juče oljuštila, a ja nisam stigla da spremim nešto od njega, danas ćemo ga iskoristiti da napravimo makarone sa krompirom. Da, baš divno i baš luksuzno, ali šta da radimo, ne mogu da bacim hranu, mislim, žao mi je, tako da... Idemo da seckamo krompir, treba će nam i neki luk, šargrepica, neko povrće još šta nađemo, a što se bebcove hrane tiče, on za ručak danas jede prvi put brokoli, nemam pojma da li će mu se sviđa, ali samo ćemo skuvati brokoli pa ćemo da vidimo. Nadam se samo da neće povraćati kao onaj put kad je jeo samo krompir. Ali ljudi, pošto mi nijedna šerpa nije čista od ove 3 koje imam u kući, morat ću prvo da operem sudove da bih spremila ručak, tako da ajde. Jedno po jedno. Vidite kako ta lista, kad imate obaveze, preraste u 72 stavke umjesto u onih 4 što ste naveli. Tako da šta ćete? To vam je. Što vam je? Skućemo krompir pa ćemo to da isključimo kao pire. A ovo ćemo sada da propržimo na malo ulja. Znači ovdje imam šargarepu, praziru, crni i beli luk i dodat ćemo malo ulja.
E, propržila sam ovo povrće, dodala sam malo vode i malo aleve paprike. Sad ćemo dodati još začina i u to dodajem proceđen krompir pa ćemo sve zajedno da izmiksamo. Mislim da će jedna pomaranđa biti skroz ok, da malo zakiseli ovo. Probat ćemo pa ćemo vidjeti. Ajde da probamo da vidimo kako je. No, ljudi, koliko je ovo dobro. Top. Sad ću da skuvam ovdje makarone i da sve to pomešamo i da napravim neku salaticu i to je to. I evo dok se makarone kuvaju, ovdje za bebce spremam ručak. Nadam se da će brokoli biti super, mada ne ulivo mi neku nadu, ali ajde. Moramo da probamo, uvodimo jednu po jednu pa ćemo vidjeti. A dok se sve to krčka, spremit ću nam Dinu salatu. I ručak je gotov. Meni se mnogo sviđa ovo. Probala sam malo prije iz šerpe, a Mihajlo kaže da je super, samo mu fali malo ukusa. Predobro je. Ovo je probamo salatu. Bravo, ljubavi. Odlično. I sad ću da izničim samo ovaj brokoli. Dodala sam unutra malčice maslinovog ulja. I to je to. I vreme je da bebac proba novu kašicu. Ajde da vidimo. Ajde, sine. Ne, rukom. Ajde. Ti se sviđa? Ajde. Ajde, bebcu. Ajde. Ti se sviđa, srcko? Ha? Čekaj, pusti mi, kaže. Hoću ga oprati majku moju. Gotova je još jedna mašina. Sad ćemo to da raširimo i pošto već, evo ga, 3:05. Jedino što nisam stigla da uradim, koliko sam skontala, je sređivanje kuće i depilacija. To ću ili popodne ili sutra i to je to. I ljudi, iskreno se nadam da ste se barem na kratko nasmejali s ovim našim ludostima tokom dana koje se dešavaju. Znači, bukvalno svaki dan je takav, ali kad bih snimala svaki dan ne bih mogla da živim uopšte. Tako da mi je drago da mogu barem po neki dan ovako da podelim sa vama. Nadam se da ste uživali. Odoh malo da odmorim pa da završim sve ove ostale obaveze. I nadam se da ću sve ostalo stići. Sad je došao Mihajlo, tako da moće malo da pomogne i da pričuva bebca. Da ja završim ove ostale stvari. I to bi bilo to za danas. Ako ste uživali u ovom videu, pretplatite se na moj kanal, bacite like i pratite sve naredne videe koje ću kačiti. Vidimo se. Ćao!